I pozdrav ljudi, danas igramo Minecraft. Šta ćemo raditi u Minecraftu? Započinjemo novi serijal Minecraft preživljavanja. Sve će nam se zvati YouTube i potpuno kopču mapu i to će neko stanje jeste. Napravimo svet i sad čekamo da čućemo. Nije bilo klipova nekoliko dana, bio je uskrs i tako, ali danas ću baciti nevjerovatno dva klipa i ovaj prvi će biti Minecraft preživljavanje, a drugi tutorial neki, kako sediti u Camtasia, kako stavi intro Camtasia, tako da vidjet ću nešto u sada. Evo, stavili smo negdje. Evo, to će biti druge sve i popću ovaj popću Odstavljamo drvo sa nama table i sve stavljamo ove crafting ili samo ovo crveno drvo. Ajde, postoji crafting table ovdje, napraviti jedan gram i može jedan mač i sek. I primamo još ovo. Pa je za početak budem ovo sedano, pošto ja zima najviše. Meni pa bug. Hajde da uzmemo malo bagrema. Ne znam da pravim odmah kuću da se kopamo zemlju, ali vjerovatno ću da se kopamo zemlju. Za prvu noću u sljedeći epizod ću skaditi kuću. Samo da raščistim. I malo ćemo staviti sa kanama, vidio sam vam ima kokoške, testi pilići. Ovdje ću sve ove kokoške. Sada ostavit ću da je mogu li pitanje kasnije. Vamo vidim ugljedno da iskopamo uglja. Će nam trebati. Ne možemo. Evo malo kamena. I da se mi vratimo. Samo da nađemo onaj evo. Craft table i pol. Ovo skupim uglja. Ajde prvo da skupim kamene za peć. Ovo mi još ne hoće. To se pušte 10. To je dovoljno.
Nešto da ispečem ovo meso. Možda pojedemo i ovaj hleb. I ovdje nemamo ovdje, tako da ćemo morati ići u lovno paukove. To ćemo u narednim epizodama da uradimo. Jer od ovih niti možda se napravi luna i kraj. Posle. Skupimo malo samo kamenu. Tu sam loš u parkeju. Tako se da napravimo jednu lopatu. Pošto samo treba da se odakle ovdje. I napravim ovaj kamen stran. Ovako brže ide. Ajde. Malo brže vidite. Ne znam kako ću da se kopam. Samo još jedno. To je to. Samo još. Još jedan, dva. Правда? Что делать? Ove epizode će biti do 30 do 15 minuta. Sad završi. Supremo i koč. Ljubila. Samo jacket sin, let it drown inside my veins. The sweetest poison I can take. You make it hard. We're just go with every word, but before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind.
Я тепер зараз знімемо. Це докладно меч та просто нажимала паузу. До кубом додала балерину та можемо доспати. Сейчас там и победила 102. Ну, До свидания. Увидимся в следующем эпизоде Майнкрафт. Чао.